Treća beseda, nebesa i zemlja. A mi po Božjem obećanju očekujemo nova nebesa i novu zemlju, gde pravednost prebiva. 2. Petrova 3.13. Mladiću, danas ponovo razgovaram sa tobom, jer sam tebe izabrao od svih onih kojima bih mogao da govorim, jer si najspremniji da čuješ reč Hristovu. Ti si plemenit i čist, ateističko obrazovanje još nije uspelo da zamrači nebesa u tebi. Još uvek gledaš na gore, još uvek možeš da čuješ pozive sa visokih mesta. Uzdizanje tvoga duha ka nebesima još uvek nije onemogućeno kroz proizvoljne ateističke koncepte. Želja za nebesima i dalje postoji u tebi. Materijalizam te još uvek nije porobio. Zato te zovem 7 puta, mladiću. 7 je pohvala u dana prema Bogu, prema psalmopojcu. 7 puta dnevno sam te hvalio za presude o tvojoj pravednosti. Danas ćemo govoriti o nebesima i zemlji. Neću te plašiti, moj prijatelju, živopisnim opisima kraja sveta. Svakodnevno stojimo pred smrću. Njeno prisustvo nas više guši nego sam život, jer je stvarniji od života. Smrt je naša noćna mora svakoga trenutka. Živiše smrću pored tebe, prijatelju, a ipak nisi navikao na njeno prisustvo, jer si živ i stvaran, življi i stvarniji nego što misliš. Nebesa i zemlja, ovi koncepti me podsjećaju na pesmu koju sam nekada čuo, recitovan od strane samog pesnika na televiziji. Držao je desnu ruku gore dok je govorio. Na licu mu je bila slika presilne inspiracije i recitovao je monotono. Pokušavao je da izazove neku vrstu transa među svojim slušaocima. Svaki stih je bio praćen refrenom dece koje su zvikivala veštačku litaniju. Možeš li da nas prebrojiš, nebo, 1, 2, 3 i tako do 10. To je bila kletva, prkos, pobuna protiv nebesa. Pesma je u suštini govorila da bi nebesa mogla da izbroje pesnika i njegove saputnike 1, 2, 3, tako u nedogled. Dobro i precizno, ali nisu mogla da im naude. To je bila suština. Bio je to ateistički pesnik, pogodan za materijaliste. Ali kojem nebu se obraćao? Da li je to nebo bilo u jednom regionu atmosfere sačinjenim od stratosfere? Ako je tako, njegov monolog je onda besmislen. Pesnik se očigledno obraćao nekome ko je mogao da čuje, pa čak i da izbroji. To je ono što bi neko pretpostavio iz ubeđenja sa kojim je govorio. Kako je to čudno. Jer nije bio cilj izmisliti trivijalnu personifikaciju zarad ritma pesme, već je sam pesnik zapravo verovao u dubinu svog bića i da se njegov apel ili pozivanje čuje i da je to čin herojstva. Obratio se metafizičkom nebu koje ga muči, pokušavajući da negira njegovo postojanje tako što ga je potvrdio. O ovom nebu želim da razgovaram sa tobom, prijatelju. U početku Bog je stvorio nebo i zemlju. Stvaranje, 1. glava, 1. stih. Stvorio je raj i zemlju, transcendentno i neminovno, težnju ka savršenstvu i materijalno, bezvremensko postojanje van prostora i prostor potčinjen vremenu. Od trenutka stvaranja do sadašnjosti čuvamo u sebi nostalgično sećanje na našu vezu sa Božjim nebesima. Nikada nismo zaboravili da postoji mesto u raju koje mi, ili bolje rečeno raj u nama, teži. Reci mi, mladiću, koliko si verovao u izjave koje si više puta čuo do tačke obsesije, u školi, na radiju, na televiziji, u novinama i na sastancima mladih ljudi koje govore da potičeš od majmuna. I koliko si se počastvovao zbog ovog otkrića. Noam Chomsky je rekao,
da najgluplja ljudska bića mogu naučiti da govore, ali najinteligentniji majmun nikada nije dostigao toliku visinu dostignuća. A sada poslušaj glas koji ti govori: ti si moj sin. Ti si zemlja i nebesa, tama i svetlost, greh i blagodat. Znam, prijatelju, da te muče pitanja koje se tiču smisla tvog života na ovom svetu i svrhe sveta uopšte. Da li te već spremne autoritativne izjave u odgovoru na tvoje pitanje zadovoljavaju? Naime, da su rajska nebesa izmišljotina, a materija sve i svja. Govorili su ti ovako: materija ti govori kroz svoja unutrašnja i spoljašnja čula. Materija je organizovala sopstvenu strukturu i evoluciju prema određenim zakonima velike složenosti pre nego što je formiran i najmanji rudiment ljudskog mozga. Tako, kada se pojavio razvijeni ljudski mozak, jedini način da materija prepozna sebe, on više nije mogao da prepozna sebe. I od tog vremena, mladi prijatelju, do sada ljudska pamet se bori u sterilnom i uzaludnom nastojanju da otkrije zakone koje je uspostavila materija, utvrđena u periodu kada nije bilo ničega osim tame i nesvesti. Šta misliš o ovoj igri inteligencije koja poništava svu ljudsku inteligenciju, čak i onu kolektivnu? Zar ne vidiš da te najelementarnija logika obavezuje da priznaš prisustvo inteligencije van ovoga sveta? Ali ja te ne pozivam na mnogo viši čin. Pozivam te na totalnu pobunu, na čin hrabrosti koji prkosi razumu. Pozivam te Bogu, onome koji prevazilazi svet, da bi mogao da upoznaš beskonačna nebesa duhovne radosti, nebesa koja trenutno možeš opipati u svom ličnom paklu i koja tražiš čak dok si u stanju nenamerne pobune. Ova nebesa sa svojom božanskom hijerarhijom i svojom božanskom svetlošću koja se postepeno spušta samo da bi se kasnije vratila svom izvoru koji je Bog, ne broji nas u dvojke, petorke ili desetice, jer moj prijatelju, ti nisi deo mašine koja te pokreće. U očima neba ti si duša, celo biće, toliko slobodna u svojim postupcima, toliko neprocenljiva u svojoj vrednosti, da je sam Bog pod maskom drugog lica trojice došao u svet da bude raspet za tebe. Kako ti se sada smešno čini pesnikova kletva, zar ne? Toliko je verovao u nebesa da mu je bio potreban hor dece da posluže kao štit. Ne veruj u svemoćnu prirodu materije, prijatelju. Ova zemlja je konačna, nikako večna. Ne možemo uništiti materiju za nekoliko minuta kroz fisiju i otići u zaborav ako ne prepoznamo prisustvo Boga. Apsolutne tvrdnje materijalizma su podržane na ograničenoj premisi. Uvidećeš da su atributi materije kao što su beskonačnost, večnost i samostvaranje u stvari duhovni pojmovi. Negirati postojanje nebesa znači poreći svo postojanje, što ne spada u orbitu mojih osjećanja. To znači da priznam da za one trenutke kada zatvorim oči ili zapušim uši, svet postaje nepostojeći. A sada želim da ti izrecitujem najlepšu pesmu ikada napisanu o nebesima na zemlji. U početku beše Logos, i Logos beše u Boga, i Logos beše Bog. On beše u početku u Boga. Sve kroz njega postade i bez njega ništa ne postade, što je postalo. U njemu beše život i život beše svetlost ljudima i svetlost svetli u tami
i tama je ne obuze. Jovan 1. glava od 1. do 5. stiha. Kako tama može ograničiti svetlost ili materija ograničiti duh, ili ateizam uništiti veru i ograničiti slobodu. Nebesa vas broje jedno po jedno, prijatelju, jer je svako od vas jedinstvena i neponovljiva tvorevina.